Čekaj samo da ti pomognem, jel može? Može. Sve u redu. Je li još uvijek spremna stići i uteći? Kako ne, ali ovo što si konstatovao, stvarno možda tebe češće vidim nego ginekologa. Čekaj, a nisam ti rekao da sam studirao? E, ali dobro. Moram da se zapitam. Gledaj, neki još. Znam, dobro, ali ne. Slušaj, neke žene, to je neko posebno stanje koje je vrlo bitno u životu jedne žene i bitno je za dete koje dolazi. Teško podnose i teško izlaze na kraj sa tim i u partnerskim odnosima i u svakodnevnom životu i u odnosu na svoj fiziku, tebi vidim sve ide potaman. Jedna si od onih koji nije teško ili tako izgleda na trenutku? Neko bi rekao sreća, ništa nije u sreći i ništa nije slučajno, mora se raditi na tome. Tako da onako i trudnoća dolazi kada je žena spremna za istu, jel tako? Tako da te kockice se nisu sklopile, nego sam ih sklopila i zbog toga je to tako. A, dobro, ja kao tvoj ginekolog kažem, upravo si. Slušaj, čula si da sam hteo da pričam prvo o ovom saslušanju, Đaku u Trsteniku, međutim, potpuno se promenila ideja jer smo sinoć jutros iščitali da je ministar obrazovanja, Branko Ružić, naložio neke promene u zakonu koje će, imam utisak, posljedice su ovoga svega što se dešavalo, a imam utisak da će pozitivno uticati na preventivu svih nekih drugih potencijalnih loših dešavanja u školama. Jesi čula, jesi pročitala nešto o tome? Ja sam videla sam nešto, da, to je izašlo ovih dana, tako da nisam mogla u potpunosti da se uputim, ali možemo eto pojedinačno. Nisam sigurna koliko su upućene direktno na preventivu, s obzirom da se odnose na vaspitno-disciplinski postupak koji se pokreće kada već nešto se dogodi, jel tako? Ali definitivno onaj broj psihologa, pedagoga, da, može da u nekom narednom periodu pomogne u smislu preventive. A ti misliš da su posebno različite stvari koje utiču na preventivu. Meni je strah od kazne jako lepa preventiva. Jeste, ali je to individualno. Zavisi od osobe. Tako, misliš da neće na sve utjecati? Mi smo predugačak period imali neka nečinjenja da bismo mi odmah dobili neke rezultate. Tako da neće odmah delovati 100%, ali kada mi stvorimo društvo koje će da reaguje na ove mere, u doglednom periodu očekujem da zaista bude. Jedna od boljih jeste, mislim, svi smo se tome smejali, ali mi koji radimo ovaj posao, to se na prvi pogled vidi. Ti možeš da ispišeš i ispadneš pametan ako ispišeš učenika u sred vaspitno-disciplinskog postupka. Meni je to prvo palo na pamet. Ajde lepo da ispričamo gledaocima. Ono što se desilo kada su učenici u Trsteniku u pitanju je da je njih bilo trojica. Dvojica su isključeni iz škole, a jedan od učenika je bio pametan. I to je bilo pametno. Iskoristio rupu u zakonu, ispisao se i on nema posljedice zakonske u svom CV-u. Tačno. Ovaj zakon koji predlaže ministar Ružić, predlaže šta? To je sitna mera, ali jako delotvorna i vidjet će se odmah. Jasno. Ne možeš da se isključiš, menjaš svoj status učenika, svoju školu, dok traje vaspitno-disciplinski postupak. To je bilo tako jednostavno uraditi, ali je bilo potrebno toliko vremena da prođe i da to bude tako flagrantno, da se društvu takva osoba smeje u lice, ja ću sad da se povučem i vi mi ne možete ništa, što u suštini jeste ispalo tako. Tako da je jako mudro. Da, često puta ljudi pričaju o tome da mediji koriste ove situacije da bi sebi digli popularnost. Ja imam utisak da smo mi ovim pričama gde nismo insistirali na imenima pojedinaca, već samo na ideji da treba nešto razrešiti, nekako i podgrejali ovu situaciju da bude spremna, kako ti kažeš, za sebe intimno, privatno, da se slože kockice, da se ovi zakoni jako brzo izmene, da se to od njih očekuje. Imaš taj utisak? Imam, zato što možda čak ni ova flagrantna promjena, ovo da ne smeš da se ispišeš toko vaspitno-disciplinskog postupka, ne bi ni sada nastupila da nije bilo te vidljivosti. Da, da. Jer nije to bilo potrebno, ne znam, 10-15 godina smisliti da ajde da presečemo, da je status quo dok se ne reši, pa ćemo da vidimo šta će biti sa statusom učenika. Jer možemo da se složimo, nije bilo toliko teško zaključiti. Ali jeste bila potrebna vidljivost i da to bude tako flagrantno i da mi to izmenimo. Jasno. Ono što je još jedna od mera, a to je ponovo uvođenje tih ocena, disciplinskih, bitnih ocena. E sad samo ne znam da li to postoji
postoji mi kad smo išli u školu, to ćemo vidjeti koja će biti finalna verzija tog zakona. Bile su te ocene disciplinske, ako dobiješ jedan ili dobiješ ukor kao jedinicu izvladanja, ti ponavljaš isto razred. Ti si odlučen da vaspitno nisi zreo za tu godinu, pa ćeš da ponavljaš razred. I to je jedna od solucija, da učenik bude ocenjivan za svoje ponašanje vaspitnim ocenama. Jeste, slažem se. Potrebne su konkretne mere. Jedna od tih jeste ova. I na direktan način utiče na učenika. Tu možemo da se složimo. Nema direktnijeg načina od toga. Ja moram da ti priznam da nisam ni shvatila kada je to izbačeno, jer kad sam ja išla u školu. Mi već godinu dana ili dve, tri godine od kad radimo ovu emisiju, ja pre toga nisam ni pratio, moram da ti priznam, toliko davno sam izašao iz škole i nisam imao ni problematično okruženje u tom smislu. Govorimo o tome da škola više nije vaspitna, nego samo obrazovna ustanova. Očigledno da se stvari po tom pitanju menjaju. Da, da, što je dobro. Ali o tome više treba da govore psiholozi, pedagozi. I ove mere koje su donete, one ne mogu da budu na nivou samo jednog ministarstva. Mora više njih. Tako da razgovori, ono što ja vidim, to nije preventiva. Ja nikada ne učestvujem u nekim situacijama kada pričamo o preventivi. Ja već kada je nastupila neka posledica, gledam kako da zavisim od toga koga zastupam. Tako da mislim da je pre svega reč da tu vodi struka, reč, a to jesu psiholozi, pedagozi i ti profesori koji se osjećaju ugroženo i koji neretko govore da su i oni nemoćni. Tako da njih treba pitati šta bi trebalo i onda na taj način menjati. Da, ali ovde postoji jedna izmena u zakonu gde se govori da se u školama planira povećanje povećanje psihologa, psihijatara i ljudi koji može da radi po pitanju mentalnog sklopa. Da, psihologa i pedagoga, jeste. Ja iz prakse znam da nema ni svaka škola svog jednog psihologa ili pedagoga, nego on ide od škole do škole na svoje teritorije. Tako da definitivno jeste nužno povećanje njihova, jer oni direktno rade. Jedna od nižih mera u tom vaspitno-disciplinskom postupku jesu ti razgovori sa psihologom, jeste taj vaspitna mera da se dođe do medijacije između vršnjaka, ako pričamo o vršnjačkom nasilju i slično. A ne možemo to da radimo mi, jel tako, nego neko ko je stručan u toj oblasti. Ovde se vreme pričamo o tome, iako to nije tvoja struka, ali nekako nam se čini da će to i poboljšati tvoju poziciju, imaćeš možda manje posla u smislu da razrešaš ono što je neko drugi trebao da predupredi ili, što kažemo, svakodnevni rečnik vam ispegla. Ono što, kako ti se sviđa ideja da će ovim zakonom biti određena i upotreba mobilnih telefona kada je škola u pitanju? Privatno mi se jako dopada, jer zaista mobilni telefoni imaju negativan uticaj na decu. Mislim da ne može niko da se na decu, kažem, znači na te niže uzraste. I ne smatram da je mesto mobilnim telefonima u školi, budući da postoje tolike generacije koji smo odrasli bez mobilnih telefona u istoj. Ništa nam ne fali, nema nekih negativnih posledica, tako da zaista ne vidim zašto, ali na koji način će se to sprovesti, to bih voljela da vidim. Jasno. Pričali smo ovde prošli put kada si bila, postojala ideja za uvođenje ideje o službenim licima, nastavnici kao službena lica, gde bi to impliciralo da zakon apsolutno odmah reaguje kada njihova pozicija bude ugrožena. To se nije desilo. Zašto misliš da se nije desilo? Imaš svoju neku ideju zašto to kao predlog nije usvojeno? Pa kada se to poslednje bude desilo? I gde bi to moglo da bude problem? Problem je cijela ta postavka. Dakle, mora da se zna ko je... Ne možemo svi mi koji se osjećamo ugroženo da uđemo u status službenih lica. Nemam ni ja status službenog lica. Imam poseban član u Krivičnom zakoniku, napad na advokata. Eto, to je to dokle je došla pravna struka. A ne mogu da ti kažem da je ova profesija najbezbednija na planeti. Ja sam 100% siguran. Zato što nije. Mislim, pogotovo u određenoj situaciji da treba biti hrabar da doneseš neke odluke koje impliciraju moguće neki drugi... Da, broj jedan, jeste. Broj jedan jeste da budeš hrabar. Iako je ovo Beograd, iako je Srbija, iako je 21. vek, ova profesija nije najzaštićenija i nije dobila status službenog lica, niti će ga dobiti. Ista je priča bila sa lekarima, kada su bili napadi na lekare pre možda godinu, dve dana. Tada sam također rekla, nije ni dobro toliko često menjati krivično zakonodavstvo.
i inače propise. Praksa piše propise, odnosno život piše propise, to stoji. Ali uliva dozu nesigurnosti. Tako da, a oni imaju dovoljno, profesori, nastavnici, imaju dovoljno udruženja da oni mogu, evo vidimo i sada, kada se radi o ovom profesoru matematike, jel tako? Oni imaju svoje forume i škole i slično gde oni mogu da se štite međusobno. Nisu to prepuštena lica sama sebi. Jel si razmišljala o slučaju tog profesora, nastavnika i ideje? Pa svi smo imali, da jedna tako? Peticija. Ali koja je tvoja ideja? Ja pitam to moje sagovornike, pošto izuzimam ideju da možemo da budemo sigurni da smo uvek u pravu. Čak i kada imamo neko mišljenje o nekoj stvari, mislim da treba više ljudi da kaže šta misli, a da to ne bude odluka o tome šta jeste, pa da neko donese sud u odnosu na to kakvo iskustvo ima. Dok sam ja išao u školu, profesori su bili jako strogi, ponekad nisu imali odabran rečnik, ali koji nije vređao, samo je nekako naglašavao da u stvari je stroži, ali smo nekad od tih strožih dobijali sjajno znanje. To sam htjela da kažem. Da li si više naučio od tih strožih ili od onih koji su poklanjali oca? Ja sam učio tamo gde sam voleo da učim, ali kod ovih sam i morao, iako nisam voleo. Jeste, apsolutno. Svaki pozdrav tim profesorima koji su poklanjali ocene, ali posle sa godinama ostane veći respekt prema onima koji su imali autoritet u učionici i koji su nas nečemu naučili. Ne mogu da kažem da je bilo nasilja, a eto, išla sam u Zemunu školu početkom 2000-ih. Složit ćeš se da nije neka sredina idealna, jel tako? Tako da bilo je svega, ali te vrste nasilja za koju optužuju tog profesora zaista nije. Ovde postoji jedna sjajna ideja koja je bila na zapadu i nije uvijek sve sa zapada ono što se nama sviđa i što mislimo da je dobro, ali mislimo da ta neka kazna koja nije uvijek kazna, zatvorska kazna ili novčana kazna, ali kazna koja se odnosi na društveno korisni rad. Gde bi neko zbog toga što je učinio neki prestup, određeno vreme, obavljao društveno korisni rad i u toj situaciji, kako misliš da ta kazna utiče na neko ko je prestupnik? I zašto misliš? Ja mislim da je dobro, ja ću ti posle reći, ali mislim da ti kao stručno lice možeš pre da mi kažeš. Pa nisam stručna u tom domenu kako utiče. Ali za koga bi predložila? Gde misliš da je to svrsishodno? Zašto misliš? Ja bih je predložila za svakoga. Jer nema većeg nego kada te celo društvo, a to je društvo, škola je jedno društvo, društvo za sebe, jedna celina, kada te vidi da ti zbog nečega što si učinio ili propustio da učiniš, jel tako, da ti za to odgovaraš na određeni način, a ti to svakako ne bi radio. Ali taj društveno korisni rad je sporan sa aspekta, mora da postoji tvoja saglasnost. To ne može biti neki prinudan rad, jel tako? Tako da mi ne možemo izvršiti. Kako misliš da treba postoji moja saglasnost ako sam kažnjen? Moraš ti biti saglasan sa tim načinom izvršenja, da. Znači, ne može niko da te natera da ti izvršiš tu sankciju. Ni pokazani? Ne. A onda kako je to kazna ako se ja slažem sa kaznom? Ne može niko da te natera, naročito ne učenike u tom domenu, da ti izvršiš. Ja sam imala nekoliko nasilja u školama, vršnjačkog nasilja. Nigde nije izvršena takva kazna. Čak ni ono da se pomogne domaru u školi. Imamo te disciplinske mere koje su predviđene zakonom osnovnog sistema obrazovanja. Da se pomogne domaru u školi ili tetkici ili da se pokupi lišće. To ne biva, što kažu. Da. To ne biva što zbog same ličnosti učenika, što zbog toga kako roditelji reaguju na to da njihovo dete treba da čisti lišće u dvorištu. Da, svesni smo toga i nekako smo stalno to akcentovali da su roditelji bitan faktor i bitna karika koja često ili u velikom broju slučajeva ne funkcioniše kao dobra karika. Da. Pa roditelji su se promenili. Ja uvek mojoj babi kažem, ta generacija između tebe i mene je nešto pogrešila. Zato što baba je kažnjavala mamu. A mama nije. Da, previše zaštitnički. Previše zaštitnički, definitivno. Što se pokazalo kao mač sa dve oštrice. Da, rekli smo da Branko Ružić, evo sad ga stalno ovde naglašamo, a imam ideju da bi trebalo više da ga bude u medijima, ali i čak i ako ga nije bilo, brzo se promenio zakon, ako to bude, bit će i ove promene... Nije se još promenio. Dobro, ali ako bude, pričat ćemo o tome, voleli bi, bit će
rekla si da brzo se desilo nešto u odnosu na ovo što je impliciralo ovu promjenu zakona. Je li imaš tu ideju? Da ipak zbog pritiska medija... Zbog vidljivosti. Zbog vidljivosti. Jeste definitivno da imam, ali ja sam baš i žela da te pitam da li si mene pozvao zato što ministar nije hteo. Ali moram ozbiljno da ti kažem da je to na moje instrukcije, da inače retko da su se javljali na naše pozive, neki drugi više, ali ovi verovatno što je bio vruć krompir. Ali... Eto, ako je i ovo posljedica toga da se nisu javljali i ovo što su radili za sada, ali mislim da moraju da budu više u medijima da bi odgovarali na pitanja svih onih kojima je to potrebno. Apsolutno se slažem. I ako nešto rade, treba time da se pohvale, kao ja. Da te pitam, pošto to znaš iz prakse, je li imaš utisak da od kad je prošla korona, je veći broj, ima više nasilja? Ljudi su nekako bahati, nekako daju sebi da budu impulsivni, daju sebi pravo da budu impulsivni. Ja sam vidio pre neki dan neki snimak žene u prodavnici koju nije mogla ni obezbeđenje da smiri, koja nekako je bila impulsivna, bila van sebe i tako dalje. Bila nam je ovde prošle nedelje medicinska sestra koja je pričala o ideji svog odnosa sa pacijentima, radi u hitnoj službi i govori da često ljudi dolaze sa idejom da mogu vrlo bahato da se ponašaju. Šta je ideja kada je zakon u pitanju? Da li zakon u tom smislu treba da se menja koji bi prevenirao bilo kakav fizički kontakt između dve osobe? Ne. Kako ne? Nije dobro. Nije dobro toliko često menjati zakone. To je ono što sam ti rekla. Ako se svet promenio? Dopre tri godine su nam takvi zakoni primjera radi bili dovoljni, sada nije. Jesu se promenila ponašanja ljudi, modaliteti izvršenja krivičnih dela. To će bolje možda neki krivičar više da kaže ja manje radim krivicu. Radim neka bagatela. Evo gledamo taj film. Jesi vidjela ovaj film možda? Bagatela nije. Pa nisam, gledala sam samo neke isečke. Ja se trudim da ne gledam nasilje. Ovo čak nema ni, ovaj deo nema ni veze sa fizičkim nasiljem. Ali to se radi, modaliteti ponašanja ljudi se jesu promenili. Počev od porodičnih odnosa u četiri zida do toga kako se neko ponaša u prodavnici i slično. Jesmo postali, onako ja kao laik mogu da kažem, agresivniji. Definitivno. Sad, da li je uticalo to zatvaranje? Ali još uvijek misliš da zakon ne treba da se menja? Ne. Zašto? Niko nije dokazao da će neka strožija sankcija da dovede do smanjenja ovakvog ponašanja. A gde mi možemo da? Je li se desilo nešto što mi ne možemo da podvedemo pod neko krivično delo? Ne. Ovo je nasilničko ponašanje, ovo je krađa. Ako je došlo do krađe, to je stice i krivičnih dela, ova osoba će biti procesuirana. Zašto bismo zbog nje menjali krivično delo? Ako mi kaže biće procesuirana, to još uvijek ništa ne znači. Jer često puta ti ljudi budu procesuirani i te kazne budu toliko blage da ne utiču ni ništa. To je kaznena politika. To je druga stvar. Zakon ima prilično visoke kazne. A ono što sud izriče, to je nešto drugo. Tu se slažem da treba raditi na povećanju kaznene politike. Čak i moje mišljenje i kao branioca u nekim postupcima jeste da je kaznena politika blaga. Ali to je do suda na koji mi ne možemo da uđemo. Kakva je kaznena politika za fizički kontakt ili za bilo kakav... Za bilo što. Mi imamo laku telesnu povredu gde je zaprećena kazna do 3 godine zatvora. A znaš šta je laka telesna povreda? Jedna ogrebotina. Sve nešto grublje može da ide u težu telesnu povredu. Znači, za tako nešto lako, 3 godine zatvora nije malo, moraš se složiti. Apsolutno, ali onda se ta kazna retko primenjuje. Pa to je kaznena politika. Da, to je kaznena politika. Znači, zakoni su dobri, samo se retko primenjuju kako treba. Jeste. Jer ako sebi neko dopusti da rizikuje da 3 godine neće biti, da će završiti u zatvoru, to mislim da bi se malo ko našalio da sebi dopusti takav luksus. Jeste, jeste. A pritom, ako znamo da za lakša krivična dela, gde je zaprećena kazna do 5 godina zatvora, mi imamo institut oportuniteta. To je ono, platiš u humanitarne svrhe, tužilac te ne goni, a to se primenjuje na sve i sja. Da, tek onda bismo mogli da kažemo laički da se isplati vršiti ta bagatelna krivična dela. A sa druge strane, onda ta pravda nije jednaka za sve. Ima onih koji mogu da plate, pa i humanitarne svrhe, a imaju ovi drugi koji su, a i jedni i drugi mogu da budu nasilnici. Samo da pitam režiju, da li imamo profesorku Mariju na vezi?
Da, ako, danas je urađeno to saslušanje učenika u Trsteniku i čekamo da vidimo šta će da bude odgovor, ne da bismo se naslađivali kaznama, nego zato što želimo da ispratimo jedan slučaj od početka do kraja. Izgleda da to ide ka svom kraju. Ono što smo čuli od profesorke Marije u nekim drugim emisijama jeste da ona se još uvijek nije vratila u školu i da taj posljedica fizičkog nasilja nije samo bio taj pad sa stolice, nego i njena trauma koja ide u prilog tome da nije spremna još uvijek da ide na nastavu. Tako da ima tu raznih stvari o kojima treba da pričamo. Dobro, a ono što smo se složili da u stvari zakoni postoje, samo treba da se koriste. Da. Kada si ti u pitanju, kako ide ka novoj godini i od nove godine, Kada je termin? 15. mart. 15. mart, znači mi ćemo da se viđamo. Mi ćemo da se viđamo još sigurno negde u februaru i pre nego što se to desi, da vidimo i ispratimo sve ove stvari o kojima pričamo. Ja sam samo za početak hteo malo da ispričam o ovom zakonu. Nisam hteo da nekako pravimo težinu u današnjoj emisiji koja se zove Kec na 11, a i petak je. Lepo je vreme. Kako ćeš provesti današnji dan do kraja? Šta ćeš da reći? Ja sam petak nekako odredila malo relaksiraniji od ova 4 dana, jer ipak to treba da bude neki drugi tempo, tako da idem da pišem neke ugovore. Ja u suštini da najviše radim ugovore, štete, tako će mi proći kraj petka, iako je jako sunčano na polju, ne znam da li si video. Sunčano je, samo vazduh nije dovoljno kvalitetan. Jako je sunčano, da, ali takav je posao. Danas sad si ovde, na drugom kraju grada sam, ja sam u Novom Beogradu, tako da za pola sata dobro je. Dobra jeste privilegija kada u mom stanju možeš tako da radiš. Jedino što imam zamjerku to je što mnogo muškaraca koristi liftove. Da, i ne puštaju trudnice u njih. To mi je jedino, da. Čekaj, ima i ta observacija sada, muškarci. Da, to sam tako primetila. A ove komšinice, one ne, samo muškarci. Ne, to su uglavnom kolege u sudovima gde su liftovi 2 sa 2, da. A ja moram na 4. Sram vas bilo. Da, tako da jedan apel. Apel kolega. Da se daju u neku fizičku kondiciju, a trudnice da idu liftovima. Može. Ti mi se tako sviđaš, kažemo mi ovom našem danu koji se zove petak. Rastajemo se, želimo ti puno sreće, srećnu novu godinu. Hvala Bogu. I da se viđemo u novi godini sa mnogim lepim drugim stvarima. I rezultatima ovakvih stvari. Jeste. Hvala puno. Da, nema na čemu.